da ste završili u bolnici jer ne vodite računa o svom zdravlju. Mnogi koji vode računa o svom zdravlju završe u bolnici i gore od bolnice. Ja vodim računa o svom zdravlju na svoj način kako ja vodim računa i dobio sam neka uputstva lekara koji se pridržavam i sada je sve u redu, naravno, pridržavam uputstva lekara. Ja sam prestao da pijem zato što bi rekao doktor. Optuženi ste da se lečite od alkoholizma. Ne lečim se od alkoholizma, ali volim da popijem na nastupu i tako dalje. I retko kad sam i bio pijan. Optuženi ste da i dalje koristite narkotike. Nisam kriv. Optuženi ste da ste bili sa najviše žena sa domaće estrade. Tužioca, laže. Ove prve optužbe, pošto u svakoj nisam kriv, ja što spustim ga, pa mogu ovako pričati s vama. Optuženi ste da ste u lošim odnosima sa Željkom Šašićem. Nije tačna kvalifikacija. Nisam ni u kakvim odnosima sa Željkom Šašićem. Optuženi ste da i dalje volite bivšu suprugu Sonju Vuksanović. Pogrešna kvalifikacija. Uglavnom pogrešna. Voleo sam je, sada je više ne volio. To je normalno kada prođe neko vreme da prestaješ neko da voliš. To je ništa čudno, ali je ne mrzim, naravno. Optuženi ste da sa bivšom ženom idete na letovanje iako niste u braku. Kriv sam, ali ne mislim se kriv. Idem na letovanje sa bivšom ženom, iako nismo više u braku, idem zbog naše ćerke, koja voli da provede određeni broj dana sa mamom i tatom, zašto to ne bi bilo letovanje, kada je ona slobodna na raspustu i kada smo mi slobodni, i ne vidim ništa loše u tome. Optuženi ste da pravite razliku među rođenom decom. Notorna laž. Znači, notor laži i, mislim, ljutim se na ovu konstataciju. Na ovu konstataciju se ljutim na ovo ostalene. Ne želim nikom da se pravdam i baš me briga šta ko misli. Optuženi ste da možete da prokockate 100.000 evra za sat vremena. Laž, mnogo brže. Optuženi ste da ste izgubili stane na kocki. Naravno da nije tačno i naravno da živim u svom stanu, ne plaća niko kilo ili stan moj. Ja uvek kažem, kada je u pitanju Aca Lukas, da meni niko ništa ne može da piše šta god hoće, meni govno dobro stoje na glavi. Optuženi ste da uzimate 25.000 evra po nastupu. Braniš se čutanje. Optuženi ste da pravite orgije u svom stanu. Ko je kratan to, mislim? Orgije! Ja nikad nisam pravio orgije, nikad nisam učestvovao u orgijama i nikad nisam imao seks sa ženom u prisustvu bilo kog muškog subjekta. To mi je odvratno. Optuženi ste da ste napali Saru Jo iz ljubomore. Jednostavno nisam čuo za devojka, to je nešto strašno. Sam posle shvatio da sam i čuo za devojka, ali nisam odmah se mogao da se setim. Devojka peva odlično, ali zaista to u momente kada me novinar pitao nisam znao. Mislio sam čak da se sprdam sa mnom, pa sam rekao jo, šta? Optuženi ste da ste bili zaljubljeni u majku Edite Radinović. Pa kako zaljubljeni, to je moja školska drugarica, to je jedna od najlepših novkinja koje postoje na svetu. Optuženi ste da ste bili u vezi sa Kijom Kockar. Totalno vaš, ja sam Kijom Kijom, postojem i dobri smo odnosima, jako dobro odnosima. I mi se tu jedna izuzetno pametna, inteligentna žena. I nismo nikad bili u nikakvim drugim odnosima, osim drugarskih. Optuženi ste da ste tražili Ivani Selakov pare da bi snimili duet sa njom. A to neću komentariš. Optuženi ste da ste bili u vezi sa nekoliko starleta i učesnica zadruge. Pa izgleda da koje god ženska osoba uđe u zadrugu, kaže da je bila sa mnom. Što je babi milo, to je se snilo, ali istine nema ni blizu. Optuženi ste da ste se posle sukoba pomirili sa lepom Brenom. Nikada. Nekad se posvađa se ne mirim. U 99% slučajeva. Nekad se posvađam, kad nekog precrtam. Ja mogu se prepucati s nekim, ali mogu da ostanem u dobrim odnosima. A kada nekog precrtam i kada s nekim prećutno završi komunikaciju, taj dobro zna da kod mene više nikada neće biti ovaj. Optuženi ste da ste u prošlosti ulazili u sukobe sa Cecom bez razloga. Nisam nikad bio u sukobu sa Cecom. Ni sa razlogom, ni bez razloga. Optuženi ste da bez razloga umete da izvređate ljude. Retko kad se desilo, ali sam se svaki put izvinio. Optuženi ste da se bahato parkirate. Pa nije bahato, da, desilo se nekad nekih... Ne. Evo, za malo i kod vas kad sam dolazio se parkirao. Sam dolazio, pošto kod vas, kogod dođe, ne znači se parkirao.